šta si ovo metla pa tu, oči glavu izgubiti ovo? Pa čudno, hoćeš da mi srušiš ovo je novo, budalo jedno. Jesam i za to pare dao? Pa nego ko je, ta neće ja plaća. Pa normalno, ti ćeš dao pare. Oća će, oća nam bude gore, nema šta. A šta je sa ne tvojim kuma, gdje je njegova kuverta? Pa je svidla kako je se demolirao sinoć. Zaboravi da kuvert, evo sad će doći svaki čas on njegova da će kuvert. Ajde vadi, ajde vadi, jadan ti sam vadi, hoću se iščupati, jadan. Nema dalje. Evo, moja strina, da vidimo. Strina ajde. Me nikad nije razočarala, nije sigurno ko ni tvoj. Ovo mi ne treba strina. 300 eura, ajde. 300 eura. 300 eura, da vidimo koliko su tvoje dali. A Boga mi mogla i jače da, eto. Ajde da vidimo tvoje. A šta dosad, moje, evo dosad, moje, šta? I dosad su se pokazali, evo. Dosad su donosili, dolazili i častili. Teta Graško. Eto ti tvoj teta. Eto ti 150 eura imamo i daj. 150 je manje od 200, znači tvoja opet strina, su tvoji dali manje. Tvoja strina radi u Australiji, imam teta ko pekar. Ja i? Pa šta je? Da mu se neće, ako želi, što nije uštedio. Pa jebo ga ti, pa ne mere on. 50 eura je manje dao tvoje. Ova, i ja tamo, sam našla, gdje se udati. Klokane, onaj. Jozo, trkulji. Ajde, Jozo, vadi me, Jozo. 100 eura, i on je tvoj. Eto ti. A 11 eura je došlo. Ja, a dicu ne pikamo, ja. Pa šta ću, briga me što ću pikat dicu, onaj mali kokoš pojio još, smokija tražio poslije. Šta da ti kažem, to su sve ti tvoji jarani. To ti, Stipe, Anđe. Ja sam išla, kad je Anđa bila, išla sam sama. I 200 eura sam njoj dala. Sjećam se toliko da je jučer bilo. A Stipe doktor u Berlinu. Bogat. Da. Ajde da vidimo doktor. A Stipe je tvoj prijatelj, tako da ne znam, baš ala... Bogat je svi moj, ima liko tvoj da je tebi došao u svadu. Ajde, hvala Stipe. Evo. 100 eura. Kao što je ovo? Ja ne mogu više ovo. 100 eura. Doktor, znači... Ovo prije da je doktor u Živinicama negdje, nego u Berlinu. Eto ti, tvoj jaran. Šta je? Šta je sad? Šta? Šta stupčiš? No, piša mi se žena. Pa iđi piša. A je, pa da će Arlame bude. Je, zašto si ti mene oženio, jel? Ne veruješ mi. Svoj ti posao. Znači, ni jedan dan nismo u braku, ti mene već ne veruješ. Iđi piša, ajde, polazi. Ja, nemoj. Iđi, rekla sam. Zidovi imaju. Magla. Jok, neću. Treba sa jofarba, ćeš mi ti. Jadan ko što ti sam, ajde. Evo ti, kum Frane, čiji je to kum? Tvoj, 100 eura. 100 eura? Evo ti, tvoj kum. A ja imamo zid džaba šalovo 40 puta. Ma ja iš zid šalovo i častio. Evo, kume, maksimume. Evo. Kako je situacija? Dobar. Vidi ga. Dobro. Evo, ma Boga mi je baš nešto ono... Došao sebi. Dobar sam ja. Zato si ti. A dobro, morao sam. Zaboravio COVID. Ajde, Boga ti nije nama. A nije homecicije, nemoj. Nije nama do toga, ja baš ne govorim da nije. Ti malo rađe. Znaš šta mi sam imao? I vaši običaji, šta vam govori, ja bi prijela kuvertu sve sam. Ona samo matičaru, nađe i kući. Nije, Boga mi nije. Nije, meho, cicija, nikad nije bilo. Ništa. Ali jesam, malo sam. Jesam. Ja, Hanuma, kad odemo nekom ko nam je blizak, Bože, moj kume, znaš? Ja. Tako mi, malo. Kako si ti u našim, tako i mi vraćamo. Bože, slavno. Ura, sam veseljak sam, ja. Zaboravio si ti kuma nas. Ja. Ali bend je derao guzove. Svidio se. Dobar je Zigi, ne znam, ne se znam za njegu. Odlučan. E, iščupaš ti to po tamo polim internetima. Ma normalno, ima ovo, sve ima. Ništa, evo ti. Čuvaj se, ovo je od srca viru. Nije home cicija. Evo, Boga mi baš ženi govori, nije nam, nek se ljudi prvo sad, nek se... Nije najli, kum, napili, nije kum dugme. Boga mi nije, evo da je meni, da ka, evo ovako. Čuješ? Obraz John. Znaš? Dobro, ali evo, eto. Kako je dole, znaš? Pa jesam, dobro. Ja. Samo liti vruće, strašno, strašno vruće. Ali sam ti odmah upao u biznisu. Jel? Ma ja, znaš kako dole sve imaju klimu i tu. I onda ti ja radim kad se klima pokvari. Ja je još više pokvarim. Ma naš kakav sam majstor, bro. Tu je, tu. Znaš kakav, posla, to je čudno. Možeš mene u moj pokvari. Čudno.
Ma dogovorit ćemo se, nema problema. Ja, nema problema. Ništa, ode, ode, moram, dole nazvala. Ništa, hvala, evo Boga, nis trebu, eto, eto. Čujemo se kad priđem granicu. Hoćemo li, Hanumice? Hanu, ništa, čućemo se. Ja, ja, ja. Hajmo lagano. Sad dole frke, Schengen, ovo, ja, ono, ojeri, vidi država naprijed. Ma ja, mi i Bože sreće te vidiš. Ajde, bodrita, čujem. Ajde, vidim se, ajde, eto, eto. Sve najviše guzi, sačko što želi tvoj meho, poklon bon za popravak klime. Kakav poklon bon, leti popari odmah. Jebat ću ti, meho, jebat ću ti sve. Leti popari, brži! Home! Home! Tvoj kum, tvoj kum, eti tvoji kumovi. Pičku materno više, i ti kumovi.